Ukoliko odmah ne prođu sistemski zakoni, posebno zakon o privatizaciji i o stečaju, to je siguran znak da se odustalo od reformi i da se verovatno ide na izbore, izjavio je ministar privrede Saša Radulović. On je ponovio da će se u slučaju takvog scenarija povući sa mesta ministra. Ja ne želim da verujem da smo krenuli ove reforme samo radi marketinga. Ja želim da verujem da smo zaista ozbiljno krenuli u reforme, da ovo nije bilo zamajavanje. Ako se ne rade reforme, onda zaista nema svrhe mog opstanka vladi. Radulović zato od vlade traži da se zvanično odredi o nastavku reformi, a na pitanje da li je izgubio podršku Ivice Dačića i Aleksandra Vučića, ministar privrede kaže. Prvo, oni ne okreću leđa meni, zato što ja nisam tema. Tema su reforme. I pitanje je da li ovo znači da dve stožerne političke stranke u vladi ne žele reforme. I to je sad, vidjet ćemo. Znači, prvo nije bila odluka vlade, bila je odluka dva najvažnija člana vlade i tražili smo objašnjenje po tom pitanju. Iz tabora naprednjaka, na čiji je predlog Radulović i došao u Nemanjinu 11, uveravaju da su i dalje privrženi reformama. 31.12.2014. mora da bude dan kada ćemo reći završili smo sve što se tiče preduzeća u restrukturiranju, imamo sve potrebne zakone, sada idemo napred, sada više nema toga što nas stalno vuče u nas. Međutim, u odsustvu stranačkih lidera, odluka o vanrednim izborima i dalje je na čekanju. Odnosi između SNS-a i SPS-a vlade Srbije su potpuno u funkciji izvršavanja zadataka vlade Republike Srbije. Ako budu raspisani vanredni parlamentarni izbori, ne znam da li ćemo i sa kim ćemo ići u koaliciju i ne znam da li je to SPS ili bilo ko drugi. Znam samo da Srpska napredna stranka hoće brže. Ministarka Mihajlović ponovila je kritike na rad funkcionera SPS-a i direktora Srbijagasa Dušana Bajatovića uz opasku da to ne znači da svi direktori iz redova socijalista ne rade dobro.